dalje 300 radnika na PP koji nisu dovoljno upošljeni, možda ste u pravu. A da li vi znate prošle godine u novembru i oktobru mesecu koliko je padlo uopšte u bugarskoj industriji generalno? Pa i u Tajersu u kome vi radite? 30%, ja ću vam reći, od 30 do 40%. Je padlo celokupnoj bugarskoj industriji vezano za industriju, opućarsku industriju koju mi radimo i kao i Tigar Tajersu koji proizvodi bugu. Da smo mi to uradili prošle godine, u novembru i oktobru mesecu, kada smo imali pad u proizvodnji. Pošto vidim da baratate ovaj ciframa, jeste imali smo pad od 5000 pari na 3000 pari dnevno obuće. Zašto? Zašto? Zato što su pali najveći kupci. Pali su naše najveće kupci. Pao je Decathlon, pao je Berner, pao je Agromarket sa domaćeg tržišta, da ne navodim ostale kupce. Znači, pao je promet i priča mora da se odvoji na dve priče. Na priču koja se dešava u Tigru danas, i na priču koja se dešava ono što priča gradonačelnik o priču za, za ostavštinu dugove iz prošlosti koje učemo i koje ne možemo da se oslobodimo, a mukotrpno radimo svaki dan, vi znate, svi koji sa radnicima razgovarate, da održimo Tigar. Da smo tih 300 radnika koji nisu bili dovoljno upošljeni prošle godine, u oktobru mesecu, otpustili, vi pričate da se prave neki spiskovi, prave se spiskovi za tehnološki višak, da se ti radnici uz određenu nadoknadu puste kući. Da smo mi prošle godine otpustili 300 radnika bez ikakvog plana, mi bi poslovali pozitivno, ne bi imali problema, ne bi išli da tražimo 60 miliona koje bi pričali na načelni, nego bi otpustili radnike kući bez bilo kakve nadoknade i obezbedili bi dovoljan broj radnika za 3500 pari proizvodnje dnevno. Mi smo imali smanjen obim proizvodnje. Znači, mi bi radnike otpustili, bili kući bez ničega i napravili bi šta. Šta smo radili? Godinu dana smo održavali u Tigru socijalni mir. Bukvalno socijalni mir. Mi smo držali tih 300 radnika nadajući se da će se stvarno naši najveći kupci na tržištu oporaviti, jer korona nam nije nadala štete najviše. Radite u Tajsku, znate isto, vrlo je slično. Rat u Ukrajini nam je nadao najviše štete. Evropski kupci imaju najveći pad i najveću krizu trenutno doživljavaju. Znači, moramo Tigar da odvojimo od prošlosti i da posmatramo ono što je Tigar danas. Verujte mi, ja radim u Tigru, radim na poslovima od razvoja, kvaliteta do komercijala. I mi radimo 24 časa da održimo tu proizvodnju i da održimo te kupce. I da održimo Tigar, jer Tigar zaista ima ogromnu perspektivu. Tigar obuće je jedna od najvećih fabrika u svetu sa svim potrebnim i neophodnim sertifikatima. I nemamo ni jedan razlog da zaustavljamo Tigar. Sve ovo što država trenutno radi, radi da nam pruži podršku da opstanemo u ovim teškim vremenima.